dobar dan, dobri ljudi. Leti patka preko nebeskih leja, nosi pismo Dbane DJ-a, a unutra u to elektronsko pismo koje su mi isporučili Teslinu, to je Tesla, Nikola Tesla, Teslini indukovani golubovi pismonoše, a mnogo vicići tekstići, sve koje od kojega, pa kaže brat DJ Bane u daljem tekstu E-mail pisa. Dešava se u avion. Nije bitno koja je marka avion, ni čiji avion. I na dva susedna sedišta sedi jedna devojčica, jedan političar, koji normalno putuje na neki sastanak ili neku sednicu, normalno, samo da narod bude srećan. I sad, pošto su političari uvek u neke predizborne i izborne kampanje, započnu razgovor s ovu devojčicu i će joj kaže, znaš devojčice, čuo sam da vreme putovanja mnogo brže prođe ako se razgovara sa saputnicima i tako da, a devojčica ti kaže, pa ja sam to čula, čiko, a o čemu biste, kaže, vi želeli da razgovarate? I sad ovaj političar onako osmehne se, onako političarski, znate onako, pa će kaže, pa možemo da pričamo bilo čemu, evo recimo, o, da pričamo o nuklearnoj energiji. A devojčica si kaže, pa dobro, kaže, to stvarno bi bila zanimljiva tema, kaže, ali čiko, ja, jel mogu ja pre toga nešto da vas pitam? Pa kaže, kako da ne, a devojčica, pitaj. A devojčica si kaže, pa vidite čiko, ovca, krava i konj jedu isto, jedu travu, jel tako čiko? Pa kaže, tako je. Ali čiko, ovce izbacuju iz sebe sitne kuglice, a krava pljosnate kolače, a konj izbacuje velike komade suve trave. E pa zašto je to tako čiko? Sad pogleda ga ovaj političar, onako zamućeno, pa se kao duboko zamisli, će kaže, vrlo interesantno, ono, vrlo baš interesantno, pa devojčice, ne znam kako bih mogao to da protumačim. A devojčica se kaže, eto čiko, vi ste hteli da pričamo o nuklearnoj energiji, a pojma nemate za obična govna. Nije naravoučenije nego zaključak. Sva sreća što ova priča nema veze sa naših političari i analitičari, jer oni se u sve razumeju i znaju sve odgovore, a ako mi ne verujete, slobodno im postavite ovo pitanje za ovcu, kravu i konja, pa će odmah saznate kako se prave koalicije. Šalim se. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu i poseban pozdrav za sve u restoran Friends Expert u Leskovac. Svaka im čast na uslugu i ambijent. Bilo je nestvarno lepo u prošlu subotu. E sad, pozdrav za sve koji su bili prisutni na proslavu rođendana malog preslatkog šećerka, moje unuke Hane. Veliko hvala na ogromnu pozitivnu energiju, dobri ljudi, i pozdrav za prvi tim, menadžer Marija Milanović, šef sale Aleksandar Pavlović, šef kuhinje Marija Kostić, konobari Ivan Kostić, Bratislav Stamenković, Nikola Todorović, kuhinja Aleksandra Ilić, Zoran Kujović, igraonica Mirjana Kostić, Ivana Savić i Tanja Ilić, a za muziku, i to pravu muziku, bili su tu Milica i Gačka. I Hana, srećan ti dindandan, rođendan, dedin šećerko i sine Dado, srećan i tebi dindandan. Vi slušate emisiju Cirkus Sem na Turbo Folk kanal Jarak Jarugu Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazu, Tranšeu, koju može da nađete u, na 1123. stranu u popularnu enciklopediju Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor, admiral, doktor nauke, akademik, predsednik Intergalaktičke unije, inače dežurni glavni na nebesku kapiju, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić, a da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebac da se je, donatirale su firme ove.
Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelje ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik i akcija svaki dan. Gotova jela, ručak, samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane, Komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje, tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, svi ste čuli za park iz doba Jure, a sad je došlo doba da njih za park Jure, rasadnik Ekoplan, braća suptilne milicajci i sestre puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, sad je Covid Efendi i Covid Hanume, što bi rekao da Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra, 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 Rankovićevac i pra, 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 krcunaš, ljubitelj i ljubimac, zaljubljenih i popaljenih, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan na crvenu i roznu, oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, Koga be, Štazi, Mosa, Dosad, mi šest. Mi 7 miliona ovci, ćurani, guske, gusani, peradi, dlaka, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizevci, ljigavci. Što kažete da Stavra? Biti ili ne biti? A pitanje je koga? Iz koje? Oni su stvorili nov bon ton za kreći beton, GMG trade u brzi brod. Svi pravi gurmani odme ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina gazda, novica sa dva sina i deda Zoran. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme dert, nema razmišljanje, odma pravac u ekspert. U Leskovac, lider za akcije. Kad ima nešto kvalitetno da se izjede, stomak će sam da vas odvede. Brza hrana kod Srećka. Braća dimljene Srbi, sestre dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanuni, čađavi, kafeni, kaki, zatamnjeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, ziftovani, prikadeni, albino, antracit Srbi, favela, nagara, vela, džavela, romski četvrt, gypsy town, cigojne, bezijak, bezijak, žitan, arrondisman, kvartijere Cingaro, Barrio Hitano, Cinganiki Sinikija, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže pralamio, svoje ne dam, tuđe dizam, to je novi kapitalizam, komunizam, socijalizam, to dam, dam, dam. Nemoj da Četka vara najbolje, Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Među prodavnice nameštaja najhit saloni Vic u Leskovac. Samo da vam kažem, da posetite nov evropski salon ko bivši Jug Ekspres, preko 1000 kvadrata plus podno grejanje, sve za grejanje. Buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Diamant, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjutera i električnih skutera. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići ručni, da, telefon 063 467 707. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. Što rekla Duda Piroćanka, przdor, tutka, przdor. Ace Pirođana ispravio, tutke pzder ili pzderke, pzder. I ponišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus N plovi na regionalni radio Belami i Valovi, telasovi na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo. Gejzerišemo, fontanišemo muzikalno, šliskamo, posliskujemo. Ušljiskujemo, raštiskujemo, prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo. Sad neko mi dodao, kaže, ja se ne svemo, nemojte, tako da mi ubacujete o mene. Snajkujemo, zetujemo, zetujemo, ne zete, zete, zakecu, zakecu. Za kecu,
Zakucujemo! Šta mi bre ovdje neko menjate? Nabivamo do kraj. Ekser se nabiva do glavče. A, što rekao deda Pejča zvani Freud, Eva je na Adama dala jabuku, a on joj je uvalio crvića. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred, Neo Rikverci koji se vraćaju tud za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, za Dejana Kuzmića koji je trenutno u Hamburg i svi ostali vredni šoferi i momci. Ovo je nov spisak Gogi, Gruja, Tasa, Miloš, Johnny, Dreksa, Miki Babin, Džigi, Nikola, Milorad, Miroslav, Sprive, Laci, Peđa Gajke, Velibor, Stefan, Strahinja, Ivan, Marko, normalno Bata Igor i Baba Rače. I samo da kao ovako poseban pozdrav za gosam Petra Peru Jovanovića iz Ančiki, odmah do Leskovac. U mladosti je bio fudbaler, a sad radi neke mnogo lepe rukotvorine od drvo, pa to stavlja u flašu sa domaću rakiju, ma milinkica, a ume da napravi fantastičnu tortu. To je doduše u mladosti je to radio. I još jedan specijalan pozdrav za svi u asfaltnu bazu Profi Put, a posebno za tata Vladu i sina Nikolu. Inače, oni rade najkvalitetniji asfalt, ekološki, neprskan, vodootporan, vakcinisan. Što rekao deda Pejča zvani Freud, koji nema sreću u kocku, ima u asfalt. I srećna slava svima koji slave Aranđelovdan, a posebno porodici Bukovac. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu ko pčelinje saće. Saloni namešte Dic, sve čisto domaće. A di se nalaze saloni toliki? U Leskovac, odma iza OMV pumpu prema Ančiki, u prolaz ispod vrtić i glanc nov salon kod bivši Jug Ekspres, sa kafe, restoran i samoperionicu za kola. Telefon 063 499 272. Dic, svi ko hipnotisani zure u njihove ugone garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic u Leskovac, telefon 063 499 272. Među prodavnice namještaja najhits saloni Dic u Leskovac. I odmah da vam kažem, kod nje je već počeo crni petak, popust do 70%. I od kad nisam delio nagrade, još od touch, od prošlu subotu. Kad vlasti dalje neće da da ništa, to jest da da de, opet moram da se korigujem, oće vlast da da de, oće. Zato su se saobraćajci rastrčali, pa kad već vlast daje da da de mi ja, normalno tuđe, tuđo. Isto ko vlast, tradicionalan srpski običaj, tuđe deli svoje nedaj, kao razni humanitarni fondovi, nevladine organizacije. Ovaj put dobrotvor ili ti donator ili ti sponsor ili ti darodavac je, u stvari su, saloni namještaja Dic. Ja sam se lepo demokratski dogovorio sa bata Dejana i Ivanu, Slaviša je potvrdio, da dodelimo dve mnogo lepe i originalne nagrade. Dva jastuka od memorijsku penu, vrednost preko 2000 dinara. Mašala. Pre nego što počnem, da vas rešetam s pitanja. Ko Tihi i Prle Nemci, kao i ko Bata Živinović i Ljubiša Samardžić, takođe isti Nemci, ne znam kako još postoje. To su u stvari, nisu Nemci, to su neki Melezi. Prvo da pozdravim svi u Dic kafe, posebno COVID redarku Tatjanu, pravi najbolji kapućino Leskovac i okolinu, a tu je i Bucko. I da krenemo. Prvo nagradno pitanje, nagradu daju saloni namještaja Dic. Jedan memorijski jastuk, vrednost je preko 2000 dinara, pitanje glasi. Može li deda babu bez medije rasi? Čalim se. Pitanje ima veze sa vrhunska muzička ostvarenja, nije Goran Bregović. Dakle, slušajte pažljivo.
koncentracija. Načuljite uši i utišite dete ako pišti i vreka. Turite mu cuclu u usta. Ako pa komšika pišti i vreka, turite u... Dakle, slušajte pažljivo. Ima muža koliko puđa. Ima muža koliko puđa. More bre, more bre. Hajde odatle, bre! Ajmo, na što vas ovo asocira? Ajde, uzmite onu stvar u rukicu. Nije vibrator, zove se telefonska... Dildo, dil! Zove se telefonska slušalica i ko pre devojci samo nju upada, što rekla goca njegovoj bebče. 257-122, pozivni za Niš 018. Dakle, na šta vas ovo asocira? Slušajte pažljivo. Nije komponovo Goran Bregović. Ima muža koliko puđa. Ima muža koliko puđa. More bre, more bre, hajde odatle bre. 257-122. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilje i bas sve sa roštilja. A šta je specijalitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devački san. Iza njega se već naglaša puće jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovče kobasice u gradu, pa domaća jela, dakle... Svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Telefon 42 00 391 i akcija. Domaća jela, ručak, komplet ručak, 150 dinara. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i Naj Kelleri, profesori za dualno obrazovanje, Cobi, Grade i Rade. Pitanje po pitanje, reč po reč, ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč? Kako god, GMG Trade u Brzi Brod, plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svoji betonski ventilacioni blokovi, plus golemo stovarište u golemo dvorište, gde ima baš sve za zidanje, obrni okreni, za plemnji bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije. Telefoni 018-540-045 i 540-050. Iza njih važi čuvena dunđerska teorema, ima i šta nema. GMG Trade u Brzi Brod, plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali. Od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u Brzi Brod, telefoni 018-540-045 i 540-050. Oni su stvorili nov bonton za kreč i beton. GMG Trade u Brzi Brod i prevoz žabe na teritoriju grada Niša, a ako treba i do London, kroz tunel ispod La Manche, preko La Manche, mas avion. I pozdrav za Snežu, šeficu na kreč kartel, ona je El Čapo za Niš i okolinu. Alo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Zoki Zjajnu. Zoki Zjajnu. Ajmo, Zoki, na šta te ova pesma asocira? Pa nije li ovo insert iz ove naše serije Popkira i Popspire? Nije. Ne treba to da se pogodi, nego na šta asocira? Šta ti je prvo palo na pamet kad pa si čuo? Pa nešto kao Vojvodina, nešto tako. Aha. Nešto, mislim, neka ženska tako i nešto oko te ženske neko je peva neku pesmu. Nije. Tako, nije. Nije, Zoki, javi se opet slobodno. Dobro, hvala. Važi, hvala, pozdrav. Hvala. Eto, pa idemo. 257-122. Kad vas za... Ovo namjerno sam rekao, ovo idemo, kopiram ove iz drugi radio. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odma pravac u ekspert, u Leskovac. Samo dođi, izaberi televizor i veš mašini i frižideri. A sve to prati veliki izbor za kućni aparati. Ekspert u Leskovac.
Za stvar ili pojavu koja privlači nečiju pažnju kaže se atrakcija, a kad svaku nedelju ima popus kaže se akcija. Ekspert, lider za akcije, mesto gde se kupuje tehnika, ekspert u Leskovac, najveći izbor brend tehnike na jug Srbije, ekspert, mesto gde se kupuje tehnika, ekspert, lider za akcije, najbolji su. 257-122 u toku velika nagradna igra. Saloni nameštaja Dic poklanjaju jedan jastuk, to je memorijski jastuk, vrednost preko 2000 dinara. Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Slađana. Odakle Slađana zovete? Iz Niša. Iz Niša. Slađana, ste išli nekad u Dic salone da vidite? Niste. Jer ova pesma potiče iz vlasinskog kraja. Ne. Uopšte nije bitno da krepe. Znam, ali ja mislim da to asocija na preljubu, na vernost. Evo, krenuli smo sa asocijacije. Da svaki Srbin kao muž da je veran, da je mirniji. E pa, Slađana, zovite opet. Dakle, važno je, krenuli smo na šta vas asocira. Ne odakle, kako je, čija pesma. Da bome, nije komponovo Goran Bregović 100%. To znam. Proverio sam. Dobro. Ja, zovite opet Slađana. Važi. 257-122, pozivni za Niš 018. Da li može da se podigne ceo grad na njivu? Može ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest. Da nema više živci, kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Samo ih pozovite na 069-60-60-60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćefti pesak, ćef šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest, pa livene betonske kocke, original kao Lego se ređa same, pa livene cevke za šahti septičke jame. Pešić Invest, telefon 069-60-60-60. Pešić Invest, sve za građevine. Velika nagrada igra, saloni Dic poklanjaju jedan memorijski jastuk, vrednost preko 2000 dinara. Alo. Na tanjir mi ladna pitija, na tranzistor Kulić Mija. Dobro, slušaj, lepo smo smislili ovo, ali to nije odgovor na naše... To nije, to man robota. Lazo, da li bi jedan jastuk memorijski odgovarao? Mio, ne znam koliko bi odgovarao, ja otkad znam za sebe ne spim kako treba. Jel da go? Pa da. A čekaj, ovo memorijski jastuk, to ne znači da on upija tvu memoriju što ti sanjaš, znaš, pa možda ti izdaš šta si sanjao. Znaš, lajme, ljudi misle to je memorijski jastuk, ono memorija, znaš, USB, pa sad ljudi kao, ne, memorijski jastuk pamti položaj tvoj, gledaj, gde ti najugodnije bilo. Za spavanje. A bilo bi bolje da pamti ovo sa snovi, stvarno, ujutro samo uključiš telefon i... Pa da, bom, i ono... Lagano. Znači, Lazo, javit ćemo se opet. Ej, ma nećeš se, ja čekaj me da pogodim ovo opet. Ajde. Asocira me na slavu. Na? Na slavu. Na slavu? Da, be, da. A, slušaj. Ove, ti si pijani, ideš pozvem ko puža, žena ti se nervira. Dobra asocijacija, slušaj, dobra. Dobra, uzit ćemo u obzir, ali nije to što tražimo. Ma znam brez, evo. Dobro, velazo, tamo je pozdrav. Važi, zovi opet. Važi, ajde, pozdrav. 257-122, velika nagradna igra. Saloni Dic, saloni nameštaja Dic, poklanjaju jastuk, memorijski jastuk, vrednost preko 2000 dinara. Na šta vas asocira? Slušajte. Ima muža koliko puža, ima muža koliko puža, more bre, hajde odatle bre. 257-122, pozivni za Niš 018, oni ne pakuju rtiju mesa i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa.
klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci. A veprovi prasce pretvaraju u nekoliko vrste kobasice, pa butke, polutke, fileti, kotleti, bifteci, čereci na re sa svem koski bez. I svi pravi gurmani odmima da gune dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinovića i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi: Klinci zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin. Telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina. Gazda Novica sa dva sina. I deda Zoran. Alo. Alo, Mio. Dobar dan. Dobar dan, ovde Aleksandar. Odakle? Iz? Iz Niša, to onaj moma što sam spao po starom grobu. Što se... To sam spavao nekada po starom groblju. A, Aleksandre, pa čuli smo se jedan put, je li tako bilo? Da, to bilo davno. Odavno je bilo. Nije je, mi pa dobro, gde... to što sada ta, kako ono kažeš ti ovo sada, za tu ovu nagradu. Dobro. Ne se cere li to nešto na komunisti? Kao, idi, dođi mi, a nemoj mi se vratiti. Aleksandre, gde sad spavaš, je li rešen problem? Pa eto, našao sam tu jednu kućicu pored Nišave. Aha. Eto, tu sam malo. I sad je sve u redu. Aha. E, pa, ništa. Zovi opet, Aleksandre, fina asocijacija. Sad ću ja kad pomognem malo, onda ćete, ovaj, sad čekajte malo, pa slušajte pomoć. Važi. Važi, ajde, pozdrav. Ajde, prijatelj, zdravo. Pozdrav. 257-122, samo da vam kažem, svi koji se jave iz Leskovac ili okolinu Leskovac, Dic poklanja, dakle, samo perionica Dic poklanja 10 kartice za samo peri ili samo pranje kola, i to po 10 pranja džabe. Ajmo, to znači za Leskovac i okolinu, jer slava sad, sutra, Aranđelovdan, danas je isto se slavi. 257-122, pozivni za Niš, 018. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosi gačici, nove folije za plastenici, Bane Komerc. Možete i da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje, i ne daj Bože ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odma do Leskovac. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrezaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna si kude će, ni desno ni levo, već pravac u Kumarevo, odma do Leskovac. Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. U toku velika nagradna igra, saloni nameštaja Dic poklanjaju jedan memorijski jastuk, vrednost je preko 2000 dinara. Pitanje na šta vas ovo asocira, a to što se vrlo skoro se desilo, vrlo skoro se desilo. Evo, slušajte pažljivo. Ima muža koliko puđa, ima muža koliko puđa, more bre, more bre, hajde odatle bre. 257-122, pozivni za Niš 018. Kaže, vesela mašina krenula još od 6 sati ujutru. Braće Makedonci došli u pomoć, pa ako može, pozdrav za braću Makedonci. Evo, to je Batajivica, servis računara, a i javio se normalno Marko Nešić. Pozdrav iz Frankfurta, prijatelji moji, Batamiki i Mio. Hvala vam što postojite, što svima koji vas slušamo lepšavate vikend. Srećna slava svima koji slave. Pozdrav za Bojana Stankovića i moje roditelje, Miku i Smiljanu iz Belotinac. Eto, Marko vozi, pozdrav za sve kamionđije, normalno, koji za mučene duše. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Vaši... Ovde Bane iz Niš. Bane iz Niš. Da. Ajmo, Bane, na šta asocira?
Pa mene to asocira na gajbu u pivo. Samo na jednu gajbu? Samo danas mi je rođendan 60. jubilarni i na tome asocira. E pa Bane, da si živ i zdrav, mora da ti čevo čestitam ova kopa. Sljedeća hvala. Pesma i na tebe, za tebe namenjena. Hvala lepo. Hvala Eto lepo. Tako. Bane, hvala. Ako te asocira, ti već je naručio već tu gajbu, ili tako ona? Ja sam za drugari i kolege. Ona se ladi. Normalno. Pa ladi se da bom. Normalno. Važi, Bane, zovi opet. Srećan rođendan. Pozdrav, hvala. Važi, pozdrav. Pozdrav. Sve za bezeknut pogled su nam rati. Turio ljubiša, pivo da se ladi. Pa zaboravio flašu da izvadi. Prelepi originalni pleteni džemperići za vaši psići i ručni rad, jer zimi vreme može da bude baš gadno i na vaši ljubimci da bude ladno. Da se to ne desi i da se oslobodite od stresa, obratite se ovoj telefonskoj adresi 063-467-707. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići i ručni rad, telefon 063-467-707. A da vidimo mi ko će da osvoji jedan memorijski jastuk, koji poklanjaju saloni namještaja Dic. A pitanje, na šta da se asocira? A ova je asocijacija na nešto što se skoro desilo. Nešto što se vrlo skoro desilo, mnogo bitno, mnogo važno. Ima muža koliko puža. Ima muža koliko puža. More bre, more bre. Hajde odatle, bre! 257-122. Znači, asocijacije na nešto. Na nešto što se vrlo skoro desilo. A, krupno! Pa to je događaj neverovatan. A vi ćete to da pogodite. Ko pogodi, dobije memorijski jastuk. Dakle, jedan memorijski jastuk. Vrednost je preko 2000 dinara. E, pa to mogu da vam kažem da baš vredi. Baš, tako li se kaže, vredi, pa da bome, kaže se vredi. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Ružica. Ružice. Redi. Jel vi da ste dobili neku nagradu? Molim? Jeste dobili neku nagradu skoro? Ne. Niste? Nikada, ništa. Pa kako bre, Ružice, je moguće? Pa eto, desi se. De, dobro. Odakle zovete Ružice? Iz Niša, putu. A, dobro. Ružice, na šta vas se asocira? Pa na nekog domazeta, na nekog čoveka koji, gde je žena gazda u kući. Aha, to jeste, da bome, Ali ovo je vezano za jedan događaj, Ružice, skoro je bio. U Nišu mislite? Nije u Nišu. A nije u Nišu. Ali je vezano i za Niš, i za Leskovac, i za Beograd, i za Novi Sad, i Zajecar. Da. O, to ne znam. Če se setite pa će zovete, jel važi? Važi. Ajde, važi, Ružice, zovite opet slobodno. I poseban pozdrav za svi u Šraf Shop, posebno za Maru, Miljana, Marka, Nadicu, Đoleta, Jovana i za Daču Cerevče i pozdrav za vlasnike hotela, Park, Božu i Andriju. Vi slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, u toku velika nagradna igra. Saloni namještaja Dic, sve čisto domaće, sami proizvode sve po svoju proizvodnju. Treba da vidite onaj najnoviji salon, nov salon, koji je napravljen kod Jug Express, preko 1000 kvadrata, 1600, tako nešto, podno grejanje, izuzetno, nameštaj, Evropa. Alo. Alo, dobar dan. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Saša je iz Pirota. Saša iz Pirota. Saša, evo da pustimo... Pa da vidimo na šta vas ovo asocira. Sad će da ide. Ima muža koliko puža. Ima muža koliko puža. More bre, more bre, hajde odatle bre.
Saša, na šta asocira? Mene to asocira na paradu ponosa. Na paradu ponosa. To što ono ljigavo malo. Da. Malo, posto puževi ostavljaju neki ljigav trak, tako li? Da. A, Saša, dobar pokušaj, međutim, nije to. Sad ću da pomognem još malo. Javite se opet, Saša, važi? Važi, pozdrav. Dakle, nešto što se vrlo skoro desilo, nešto mnogo bitno, međutim, malte ne bitno, za celu Srbiju je bilo bitno. Radost, golema radost. Vrlo skoro, pa nema, ajde, pa taman posla, da ne pogodite, pa još vezano, jeste... Rekao će vi vezano za Niš. Kako da nije vezano za Niš? I za Niš, i za koje sve. A jeste i posebno za Niš. U stvari ne ba za Niš, nego malo pored Niš. Alo. E, pa Mio, dobar dan. Sad dobar dan. Sad si me razuverio. Ja sam mislio da je to naša draga premijerka kada uđe u nekim ozbiljnim godinama, ali definitivno... kad ono... Pa o, muž, puž, jel tako? Aha. Ono, nije. Nije to. Mada kažu, čuo sam da kaže kad puž prelazi preko klitorisa, kaže to je doživio, je strašno nešto. Ajde čujemo. Ajde čujemo sve. Dakle, nešto, pa sad desilo se. Pa slučaj, evo kažem, jeste vezano za Niš. Dosta je vezano za Niš. Nešto pored Niš. Da vome blizu, odmah pored Niš. A, šta radi puž, kaže Miki, onda kaže, ne, to Miki kaže, to je... Evo ga, prelazak puža preko klitorisa, to kogu da je prelazi preko neke planine, Venezije. Evo ga, Venezijni bregovi su u pitanju. Alo! Alo! Dobar dan! Dobar dan! Odakle zovete? Vlada Zaplanjac. Vlada Zaplanjac. Vlado! Molim. Ajde, da dobijemo jastuk, memorijski. Pa šta može da poveže? Ta može. Srbiju, Pasi, Poljanu, pobjeda. A, kaži Vlado. Pobjeda nad Portugalom. A ovo pevaju, ko peva ovo? Au. Pa čekaj, evo slušaj. Ima muža koliko puža, Ima muža koliko puža, more bre, hajde odatle bre. Znaš i Vlado, pevaju, ko peva? Portugalci. Portugalci ili to su... Navijači. Ne, navijači, ko je na teren? Igrači. Ko je na teren? Igrači Portugala. Ne, a ko je na teren? Na teren su... A ovo su njihove... Futbaleri. Ne, futbaleri. Ovo pevaju njihove... Žene. Pa žene. Evo, slušaj, Vlado. Slušaj, Vlado. Tu sam. Evo ga. Ima muža koliko puža. Ima muža koliko puža. More bre, hajde odatle bre. Vlado, čestitam. Vlado, ime i prezime. Hvala, Marković Vladica. Vladica Marković. Adresa? Miroslava Piletića. Broj? 6. Niš. Vlado? Molim. Ostanite na vezu da date Mikiju broj mobilnog telefona, jer će jastuk da vam se pošalje direktno na adresu brzom poštom. U redu. Dakle, ostanite na vezu i dajte čas, Vlado. Pogodak jeste, pevaju žene portugalske reprezentacija. Bože, o, dramo, dajde ne da se ne izražavam. Dakle, to je... Lepo. Sad ćemo mi drugo nagradno pitanje. Nagradu daju saloni nameštaja Dic. Jedan memorijski jastuk, vrednost preko 2000 dinara.
da se mi malo poprisetimo neke naše stare izreke i poslovice, po princip dija stadoh ti produži, ja počnem, vi će svršite. Treba samo da kažete kako glasi jedna naša stara izreka ili poslovica. Radi se o to kako se kaže za oženjeni i udate kad izlaze iz kuću. A počinje sa čim mrdneš od dom, pa kako ide dalje? Ajmo, uzmite onu staru ručicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci samo nju upada, što rekla Goca njegovo i Bepče. 257-122 pozivni za Niš 018, a mi ćemo da kaže ovako. Jedno pitanje za svi, gde to ima obe tri? More četiri, mala pomoć. Šta se rimuje sa Lal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata i kompjutera i električnih skutera? Home Center Vera, sve za svi, u prodavnice 4 plus 3. 7 radnje da ih posetite, vreme je zadnje. U Leskovac, Vlasotince i Vranje. I akcija Crni petak je krenuo. Već popust na tehniku do 30%. Vox pekara za hleb 6990. Vox ugradno staklo, keramička ploča 13990. Vox smart Android TV 17990. Vox side by side frižider sa dispanzerom za vodu 59990. I još mnogo toga na sniženju. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Telefon 064 80 33 922. Home Center Vera, telefon 064 80 33 922. Velika nagradna igra Saloni namještaja Dic poklanjaju jedan memorijski jastuk vrednost preko 2000 dinara. Samo kako se kaže za oženjeni udate kad izlazi iz kuću, a počinje čim mrdneš od dom i dalje kako ide. 257-122, ko pogodi dopije memorijski jastuk. U stvari, ko nam kaže kako ide ta stara poslovica i izreka, čim mrdneš od dom i kako. 257-122, da vidimo ko će da osvoji memorijski jastuk. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj i stoleraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, Logos trgovine plus boje i lakovi. Samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Logos trgovine nalaje se odmah preko puta Makovu pumpu, drugoj u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 60 977. Logos trgovine plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcije, stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov, peleti, drveni, ugljeni briketi. Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftini u region, i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, sve za gradnju, kupite u Logos radnju. Nagradna igra Dic, Saloni namještaja Dic poklanjaju jedan memorijski jastuk. Samo treba da kažete kako se nastavlja. Da nastavite staru izreku ili poslovicu, kaže se za oženjeni i udate kad izlazi iz kuće, kaže čim mrdneš od dom i kako dalje. Da vidimo ko će to da... A kod nje uvek naložena takozvana skarna pećka. Brzi roštilj kod srećka, lako će ga nađete, nemoj se plašiti jer ga ne možeš promašiti. Kad ima nešto kvalitetno da se izede, stomak će sam da vas odvede. Roštilj kod srećka, odma ispred krivinu, kod rampu na trošarinu. Roštilj kod srećka, a tamo, kad je vidite,
ćegu pojedete bez da skidate masku, srećkovu picu, pljeskavicu na dasku od 300 i 600 grama, plus roštilj miks na kilo, brza hrana kod srećka, odmah ispred krivinu, kod rampu na trošerinu, roštilj kod srećka. I samo da vam kažem, potrebne radnice, javite se, plata mnogo dobra. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan, vaš ime. Nebojša broj 6. Nebojša broj 6. Nebojša. Alo. Pa, ja čim mislim, čim mrneš od dom? Vrtanjici više nema. A pazi, važi i za oženjeni i za udate. Vrata su ti zatvorena. Ne, kad izađeš ovako si, izađeš uveče, izađeš preko dan, iz... bilo kad kad izađeš, ne samo ono da si napustio načisto dom, kuću. Znači, da bome, znači, uopšte. Čim izađeš iz... kako beš, aj ponovno? Čim mrneš od dom, šta? Uf. Kažem, važi za oženjeni i za udate. Ne znam za sada. Ništa ne biš, ajde opet... razmislite malo, baš, važi, pozdrav, zdravo. Svi ste čuli za park iz doba Jure, a sad je došlo doba da njih za park Jure rasadnik Ekoplan, jer ih dobar glas bije. Imaju najveći asortiman biljaka na jug Srbije, rasadnik Ekoplan. U Brat Milovca, odmah do Leskovac, telefon 064 016 3030. Preko 200 vrste različite biljke, četinari, lišćari, a ko oće, ima i egzotično voće, pa oprema za dvorišta, kamenoblutak, zemlja za cveće, projektovanje dvorišta, ugradnja zalivnih sistema, busen trava, održavanje parkova, ma bukvalno sve. Da vam dvorište bude ko san. Rasadnik Ekoplan. U Brat Milovca, odmah do Leskovac, telefon 074 016 30 30. Rasadnik Ekoplan. Plan. +257 122 velika nagradna igra, saloni nameštaja Dic poklanjaju jedan memorijski jastuk, vrednost je preko 2000 dinara. Treba samo da nastavite kako ide naša stara poslovica ili ti izreka, kako se kaže, za oženjeni udate kad izađu iz kuću, kad izađu ono napolje, i onda kaže: čim mrdneš od dom, šta? Alo. Dobar dan. Dobar dan, vaš ime. Moca je vašnica. Jel. A nikad nećemo da podimo ove vaše pitalice, mi otići toliko trajanstven. Znači, samo eto, čisto da se čujemo. Ali evo, moja prva asocijacija je: čim pođeš od dom, ponesi kondom. Dobro je. Dobre, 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 dobra asocijacija. Ličim na tebe. Dobra asocijacija. Dobra, će da uzmemo u obzir, ali nije to da... Uzmite u obzir. Mislim. Ali ima veze s tim. Pa ima, pa kako da nema. Pa kako da nema, čim mrdneš od dom... Dakle, jeste, ali... ponesi kondom, da, to je ovaj, vidi, ali to je moderna varijanta. Moderna, može stare kurton. Stare varijante ne poznava. Tako da, eto, vidiš, brate, da ti kažem, mnogo sam nervozan. Što bre? O, pa kako bre, na televizor čim ključiš Jure, beli vuk, crni vuk. Sam treba da sad i Kamilu iz Jagodinu pal da nose i da vata. Samo neke životinke u pitanju. Mama, neke životinke, pa čega me beli crni, pa to se ostreljuje, šta ga ti čuvaš, više. Kako rekao za ovo, streljaj se? Pa streljaj se to. Pa kako? Pa lidu na hajku za uvodnje. Pa eto mi jo. Znači, uzet ćete u obzir kao... Uzet ćemo u obzir, uzet ćemo u obzir. Važi. Hvala. Pozdrav. Zdravo. 257-122. Specijalizowana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niša, Boga mi, komšiluk, ostalijer, nudi isključivo originali. Original GM, GM, vaše, samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite, to je priča cela u vezi delovi za vašega Opela. Original GM, prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10. Telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM.
ulica Stefana Provenčana, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM. Bal je bal, a original je original. Original GM. Plus deloj za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalna popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. GM. ...257-122, pozivni za Niš, 018, velika nagradna igra, saloni namešta Dic, poklanjaju jedan memorijski jastuk, plus sam vam rekao da samo perionica kola poklanja 10 kartice za i to po 10 džabe pranja, to je za ko se javi iz Leskovac i okolinu, ko učestvuje u nagradnu igru, pa ne pogodi, ovo za jastuk, ali ovo je utešna nagrada. I ma ima i sivi vuci, ma koliko ja ima svakaki vuc, pa ima i na radnje ono vuci što piše na vrata vuci. Ovo je hor, čita ovo, ne, 257-122, ajmo, čim mrdneš od dom, pomoć, vrži, au, šta, čim mrdneš od dom, vrži, ajmo, pa sad sam mnogo rekao, sve sam rekao, 257-122, da vidimo ko će do svoji drugi memorijski jastuk, prvi memorijski jastuk je otišao, a da vidimo, alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Mijomirka ovdje iz Negotina. Mijomirka, moja imenjakinja. Jeste, jeste, iz provincije Negotina. Da, iz Negotina, najjužnijeg grada u Srbiji. A ne, najistočnije. A naj, jel tako? Jeste, jeste. Mijomirka Negotinka, te da kažem Negotinka. Mijomirka Negotinka. Da čujem da. Odgovor. Pa čim mrdneš od dom? Je kao kuće kad spustiš sa lanca. Ima veze. Ima veze. Ova postoji reč. Ovo što ste rekli sad. Da, prva. Nego druga. Da vidim šta znači, ste mislili. Znači, nešto u vezi sa lancima. A, ima veze. A kako beše ide prvo? Dakle, čim mrdneš od dom, vrži šta? Ili veži, da prevedem. Vrži je veži. Da prevedem odmah. Ti mrdeš od dom, beži lance. Mnogo je vrućko. Mijomirka, mnogo je vrućko. Pa vrućko. Mnogo vrućko. Ajde, zovite opet. Ajde, vaši pozdrav. Kaže, ubi me popularnost, tri velike firme se raspituju za mene. Elektrodistribucija, banka i komunalno. Vau. 257-122, Mijomirka je dala smernicu, dakle, čim mrdneš od dom, vrži, šta, rekla je, pomenula je lanac, jao, kako smo, vrućko, blizo, da vidimo ko će do svoji memorijski jastuk. Ovo vas, Miki vas buni s ovih kučići malo, ovi kučići zbog drugo se javljaju, sad ću da vam ja kažem što se javljaju. Zbog džemperići. Evo. Alo. Dobar dan. Ovde Emran iz Jelašnice. Dejan. Emran. Da. Ajde da čujem odgovor. Čim mrdneš od dom, vrži... Vrži kuće. Zbunio vas je Mike s ovih kućići. Nema veze kuće. Znači, Emrame, nema veze kuće. Dobro. Ajde, zovi to opet slobodno. Dakle, nema veze, odnosi se na lica koja napusti u kuću, znači na oženjeni i na udate. Dakle, čim mrdneš od dom, vrži si šta? Koristi se reč lanac. Još jedna što se rimuje sa lanac. Ali šta? Alo.
Da li ćemo da pogodimo? Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Moje ime je Emran. Opet? Opet, bio sam srećnik pa sam dobio vezu. Pa kako dva put za redom? Pa, ajmo, Emrame. Ajde. Čim pođeš? Čim mrdneš od dom? Veži gaće. Op, op, ajmo. Vrži si gaće sa... Lancop. Sa... Lancem. Lada bome i... Još jedna reč. Šta se rimuje sa lancem? Lancem i katancem. Bravo, Emrame, ma svaka čast. Ma svaka čast. Čim mrneš od dom, vrži si gaće sa lanac i katanac. I onda nemaš valeracija, jel tako? Nema, pa tako, pa nema. Je da čujem ime i prezime. Emran Abazi. Abazi. Adresa? Adresa Zadrugarska 21. Zadrugarska 21. Jelašnica kod Niške banje. Je, to znamo, Jelašnica. E, Emrame? Da. Ostanite na vezi i dajte Mikiju vaš broj mobilnog telefona. Važi, jer će da vam, jastuk će da vam stigne brzom poštom. Važi, ovi iz Dica će da vam pošalju direktno na adresu. Važi, i čestitam još jedan put, svaka čast. Hvala, hvala. Važi. Hvala i vama. Ajde, ostanite na vezi, dajte Mikiju broj mobilnog. Okej. Okay. Ajde, važi, pozdrav. A, zaslužili smo mi jednu lepu pozdravili, ovi svi iz asfaltnu bazu, profi put. Pa, ajde još jedan put da čestitam svima. Svima da čestitam slavu, Aranđelovdan svima koji slave. Posebno mom sinu da čestitam rođendan, mlađem sinu, on je rođen baš na Aranđelovdan. I jedna naša svetinja, manastir Sveti Đorđe, poznati kao manastir Temska, nalazi se na 15 km od Pirot, savjetujem dodajte tamo samo to i mir Božji, tamo se anđeli brinu o svemu, naročito o vašem zdravlju. Monahinje manastira po čudesnom receptu ruskih monahinje koje su došle tamo posle oktobarske revolucije prave meleme za lečenje psorijaze protiv opadanja kose, proširenih vena i mnogih drugih bolesti. Koristim priliku da pozdravim majku Igumaniju Efrosiniju, sestru Božanu i oca Leonida. Ako želi da sazna nešto bliže, slobodno nek pozove jedan od ova tri broja 064 98 27 689 065 26 73 673 ili 010 371 315 i pozdrav za mog prijatelje i brata Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki se još nije ženio, ali vrućko, evo sad će čujete. 257-122. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Evo, Crveno selo na liniji. Lokošnica. Lokošnica mi je ovo da se javio. I Gosan Marjanović. Da. Gose Marjanoviću, pošto ste iz Leskovac, Dic poklanja karticu jednu sa 10 žabe pranja, samo pranje kola. Da li se slažete? Zašto da ne? Ajde da odmah mi usnemo ime i prezime i adresu. Pa može, nema problema. Marjanović. Jovica. Jovica. Adres? Obrada Lučića. Obrada Lučića. Lučića. 70. Dobro. Leskovac. Da. E, a mobil, broj mobilnog će poslije dostaviti Mikiju kad završim. Mikiju ću dostaviti da poslije to. Kad završimo ovaj razgovor. Kažite, Gosa Marija, evo, pa dobili ja, ste znači jednu karticu. Evo, ja da čestitam vama, vašoj porodici i tvom detetu čestitam rođendan. Hvala, hvala. Eto da je živio. Danas je na unuku rođendan, da, a sutra mom najmlađem sinu, mlađem sinu. E, pa znači oba dvojici na isti pozdrav da im čestitam, da, i da im zaželim sve najljepše u životu. Hvala puno. To je od mene da im, eto, koliko toliko mogu rečima da im uputim. Hvala, hvala. E, pa sad ne znam, nemamo vreme, možda za jednu nemamo prezicu, ili vi. Ili vi sjeda na brzaka. Može vic, može vic. Evo ovako, dođe Perica, pogleda u školu, ima je sve zinice. Dođe kući i pita majka.
Sine, kako je školu? Mama, postao sam general. Kako bre, sine, general? Postrojio sam sve jedinice moje. Gosta Marjanović, ostanite na vezi, dajte Mikiju broj telefona. Važi, važi, pozdrav i čestitam. Pozdrav. Čestitam. Eto, ostale su još 9 kartica, mi ćemo te 9 kartice da poklonimo u toku ili sljedeća emisija, ili ovaj, sve za, čekaj, da, a pa da, sad ćemo još, a pa već je kraj, da bome, jo, već je kraj, da pozdravim, specijalna pozdrav za moji drugari i braću koji se trenutno nalaze u kafanu Green u Leskovac, koju drži moj brat Beli Bokser. Tamo je Lebanac, Pasivča, Vasa Bokser i ostali. I pozdrav za Bata Ljubu, Mikicu i Bata Saleta. I mic po mic, ili što bi rekla Vesna i Kjera Dodajke, starlete gumenjajke, dole pokošene i orošene, a i starletani vazelinom podmazani, pump pink, bože zlaj. Dara nije se govorilo, kaže, utrča ko pijanu kafanu, sad se kaže, utrčaše ko pederi kurve u zadrugu. A, dođemo do kraja ovu emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus liše, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za si Opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi Konstantinov Konak na Vinik i akcija. Svaki dan gotova jela, ručak, za samo 150 dinara. Dakle, ima sve, sarme, punjene paprike, pasulj, a ribe, meso, šnicle, ma sve! Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetu, u vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić, Invest. Svi ste čuli za park iz doba Jure, a sad je došlo doba da njih za park Jure, rasadnik, ekoplan. Braća Suptile Milicajci i sestre Puptile Milicajke, Covid Efendi i Covid Hanume, što rekao da stavra Ciceron, kaže, biti ili ne biti, pitanje je koga? Deda Stacice, opasan. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton. GMG trade u brzi brod. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oče nozi za gušu u Navalina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme dert, nema razmišljanje. Odmah pravac u ekspert u Leskovac. Lider za akcije. A kad ima nešto kvalitetno da se izjede, stomak će sam da vas odvede. Brza hrana kod Srećka. Braća Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpkinje, Sunčan, Kvarcovni, Preplanovni, Čađevi, Kafe, nikakvi zadomni. Što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. Indijsko koleno. Moj beli druže pralamio. Svoje ne dam, tuđe dizam, to je novi kapitalizam, komunizam, socijalizam. Sve, sve džuture, džuture. Nemoj da mačetka vara, najbolje Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju, među prodavnice nameštaja najhit saloni Dic, u Leskovac. Mora da posjetite onaj nov salon kod bivši Jug Ekspres, ono je Evropa. Buše i seku, tačnu dlaku, mermerike, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma, Diamant, Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. I ponižavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami. Valovi, talasovi na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gezerišemo, fontanišemo, šliskamo, podšliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, močemo drugi sprat, mokro čvorimo, ponapoljišemo.
Jutro klekćemo iz guzo kipujemo, istiskujemo i ceđujemo, guzumanipulišemo, čučkakimo, tvrdo stoličimo, buđburišemo, brabonjišemo, klozetujemo, funijamo. Slobodno dostavljate novi izrazi za golemu nuždu. Katranjošemo, murdarimo, šljokorimo, golemu nuždimo se od Eiffelovog golu mora od Avalski toranj i to digitalno, digitalno, čukamo u bubanj. Potok, a naplaćuju nam u vrčin. Debelo, keš, i ako ne znamo svi padeži, debelo, metrojišemo, plavo mostujemo, razdevičavamo, deumferišemo, pa zašivamo ono, krpimo, to Miki radi. Prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcujemo, kurclusujemo, sebastijanišemo, snaj, ode Sebastijan u prezime, snajkujemo, snajkujemo, zetujemo, stanovam, zakucujemo, nabivamo do kraj, ekser se nabiva do glavče, a što rekao da peča zvani Freud. Eva je na Adama dala jabuku, a on joj uvalio crvića.